Ovo više nije vaš sin, vidi. Ovo došli ljudi koji su došli tamo. Dole! Još zagili. Samo da te zagrli, molim ko brata. Srbija! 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 Dole! Bolje stanete na stepenici, gospodin Srbije. Dođi vamo, daj vamo da stanemo. Nole, nole. Daj, ajmo nazad, ljudi, imamo mjesto, ajmo nazad. Ajmo nazad. Samo može malo sa medija da prođemo. Ajmo nazad, da možemo lepo sve snimati. Ajde mi se telefonimo malo. Srbi, svi ostali slobodarski narodi na svetu, učino je čas da prestanemo da budemo ugnjetavani. Tako je! Mi smo deo slobodarskog sveta, ima nas preko 7 milijardi. Ne možemo više da budemo zatočenici ovih, ne znam kako da ih nazovem više. A samo mu ime govori taj njihov premijer Scott Morrison. Ali mi nismo ovde da blatimo bilo koga, nego da damo podršku našem Noletu. Tako je! Nole je srce Srbije! Nole je naš ponos i naša diša! Oni hoće da ga bace na kolena! Ne može! Nisu bacili ni Srbiju nikada! Tako je! Mi se nikada nismo nikoga otimali, nikada nikoga napadali nismo! Samo smo se branili! I Novak se sada brani, braćo i sestre. Novak! Naše srce, naša duša, naša krv. Ovo je samo početak agonije. Oni hoće da ga drže ne u pritvoru, nego u zatvoru. Do ponedeljka, zamislite do ponedeljka da drže najboljeg sportistu na svetu u zatvoru. Fašisti!